Moim učiteljcu on mi je uzeo gumu. Dobro, dobro, vratit će ti je, sedi. Moj učiteljce, on je ismeo. Nemoj Popoviću da ga ismeo. Tu si babo. Moj učiteljce, on mi kaže da sam ja tuži baba. Nisi ti tuži baba, sedi sam. Eto vidiš da nisam. Ti nisi tuži baba, ti si tuži deda. Moj učiteljce, on mi kaže da sam ja tuži deda. Nije moguće, Popoviću, Popoviću, budi miran. Učiteljica ti je rekao da budi smiran. Ti nisi tuži baba, ti nisi tuži deda, ti si nisi. Moj učiteljica, on mi kaže da sam ja ništa. A šta ti njemu kažeš? I on je ništa. E pa u redu, sedite sada i budite mižni. Moj učiteljica, on me gleda. Šta kažeš? On me stalno ovako gleda. To je